poštovani građani Srbije, 1. maja 2004. godine, nakon teških, zahtevnih pristupnih pregovora i brojnih sprovedenih reformi, Polska se zajedno sa grupom od još 9 zemalja pridružila grupi članica Evropske unije. Iz perspektive proteklih 20 godina znamo, a tako misli i velika većina polskog društva, da je to bio revolucionarni korak za razvoj naše zemlje. Polska privreda i poljoprivreda iz godine u godinu postaju sve jače i naši građani žive kvalitetnije. Nove generacije Poljaka koji sebe ne smatraju samo građanima naše zemlje, već i građanima Evrope, slobodno i bez kompleksa uče, rade, istražuju, putuju i žive u drugim zemljama Evropske unije koristeći neiscrpne mogućnosti koje im pruža projekat evropskih integracija. Ceneći ono što smo postigli sopstvenim trudom, želimo da podelimo svoje uspešno iskustvo kao i sve mogućnosti vezane za članstvo u Evropskoj uniji s drugim zemljama. Svesni burne istorije 20. veka, koja nije bila naročito blagonaklona prema mnogim evropskim narodima, od prvog dana našeg članstva u Evropskoj uniji podržavamo proces njenog daljeg proširenja. Iskreno verujemo da će Srbija kao zemlja kandidat na najbolji način iskoristiti poziv u zajedničku evropsku kuću.